Dakle, Miloš Stojanović, dolazim iz Leskovca, student sam više medicinske u Ćupriji, a živim i radim ovde u Beogradu. Zbog čega si se prijavio za start? Pa nisam se prijavio, ja ne znam ko je. Nisi se prijavio? Ne, ne znam ko me je prijavio. Da, ne znam ko me je prijavio. Dobio sam samo poziv. Jel imaš neko muzičko iskustvo? Ne veliko. Učestvovao sam na takmičenjima Idol, Operaciji Triumf, neka sitna u Leskovcu. Pevao tako po nekim studijima, čisto ono, ali ništa, ništa preterano. Nisam držao koncerte, nisam držao ništa od toga, znači ono. Ispod duše, naravno, tri puta dnevno. Šta tada pevaš? Pa pevam stranu, uglavnom stranu muziku, retko šta od naše domaće. Zbog čega, ne voliš domaću muziku? Ne, nisu mi zahtevne domaće pesme. Strane pesme su mi zahtevnije i nekako bolje, ne znam.